Zbog nedostatka publike trenutno nema filmskih projekcija u bioskopu u Novim Banovcima. Iz istog razloga u Staroj i Novoj Pazovi, gde bioskop još uvek radi, distributeri i prikazivači nemaju interes da dopremaju najnovije i najkvalitetnije filmove i opremu neophodnu za gledanje u 3D tehnologiji. Iskreno, i Stara Pazova je u problemu. Imamo nedostatak publike bez obzira na našu želju i trud da to izreklamiramo, pokažemo evo, iz pomoć vaše kuće i flajera i plakata i svega onog ostalog i pokušaja nagradnih igara, poklona za publiku i tako dalje. Nešto više publike ima samo kada se prikazuje film koji je ultra hit i pri tome je dobro izreklamiran na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Pitali smo sugrađane da li idu u bioskope na teritoriji opštine Stara Pazova. Nemam baš puno vremena za to, pa učim i to, nemam vremena. Idem s vremena na vreme, kad stignemo, što kažem. Ne. Zašto? Pa možda zato što, možda ima neki skromniji filmski repertoar, a i eto, možda zašto manje gledam filmove nego što bi treba. Ne. Zbog čega? Pa šta znam, davno izgubljena navika. Zbog televizora i ostalih stvari. Ali idete u gradu, u bioskop, u Beogradu, u Novom Sadu? Uši. A zašto ne ovde, kada dolaze projekcije? Ovo s devojkom uši šeta. Nema ovde toliko pomoći. Moramo naše devojke na ušće da vodimo. Da, one to zahtevaju i mi moramo. Mi ako ih ne odvedemo u ušće, oni su onda ljute i šta ćemo, moramo da ih vodimo. U Novoj Pazovi bioskop bolje radi nego u Staroj, publike ima više, a razlog je verovatno i to što je u Staroj Pazovi bogat pozorišni program, pa se publika podeli i veći broj se odluči pre za pozorišne predstave i druge sadržaje nego za filmove.